si ljuta na mene? Što sam ljuta na tebe? Si ti normalan? Kako se ponašaš te? Kako se ponašaš? Pivo koje sam, znam ja na koji način nabavio, kupio. Čovjek mi sakrije, brate, mater. I uzmi polomi cijelu kuću zbog toga. Nije niko vidio. Ma što niko nije vidio, snima kamera, si ti normalan? Boli me dupe neko video i meni je odvratno to što ti radiš. Znači, napravio si predstavljen kao nasilnik i si ti toga svestan? Da, jesi, znam da jesi. Znam da jesi. Znači, opomenuo sam da ti kažem da se smiriš. Da ne lomiš više oko sebe, da ne udaraš, da nisi nasilan, a ti to ne možeš da ispoštuješ. Pritom piješ. Jebem ti alkohol kad ne znaš da se ponašaš. Ti pričaš o meni da ja ne znam da se ponašam. Da li sam ja bilo koga uvredio, napao? Nemoj njega, što njega? Ne, nego pa šta sad glumiš? A što njega? Šta? Jesam ja bilo koga uvredio, napao? Ne, pusti mi ruku. Hoćeš svaki put da odeš tako, ko pička? Hoćeš svaki put da odeš ko pička? Pa pička ti svaki put da odeš. Pa svaki put odeš ko pričaš sa mnom. Ajde sad i ko muško i završi razgovor do kraja. Ajde čuti, kad sam ja bilo koga ugrozio, kad sam popio. Ne zanima me bilo ko drugi. Ti udaraš u zid, nasilan si, lomiš zid. Čuti kad ti kažem. Ja kad popijem, ja sam bolji čovjek 10 puta nego ono što sam kad nisam popio. Ali zašto udaraš onda? Objasni mi point udaranja u zid, objasni mi. Napravio si rupu u zidu zbog što ti je nestalo piva. Popio si malo, baš i malo popio, pa možeš još da popiješ. Ja sam ja mozak svoj popio. Ne zanima me, ne možeš tako da se ponašaš, ne priliči ti to. Kao što ti meni kažeš da meni ne priliči neke stvari, pa te ja ispuštujem, ne priliči ni tebi takve stvari. Da, cijelo večer me kuliraš i to ti priliči, tako? Ne kuliram te, istripavo si se. Kuliraš me cijelo večer. Istripavo si se, eto, to si ti, vidiš šta ti radiš. Ali vidiš ti, ja pričam sama sa sobom, ja pričam sa zidom. Ti me naošto ne slušaš šta ja tebi pričam. Ako tebi kuliranje to što se družim sa drugim ljudima i hoću da se družim sa drugim ljudima, neću budem samo sa tobom. Dobro, ti ćeš družiti sa ljudima, ja ti branim kao ja sam debil. Ne braniš mi, ti si otišao da pevaš sa Janjušem na bini, ja sam se stolnoću sa svojim drugaricom, šta je problem? Smo ti ja kućom vrcom vezane, ne razumiješ? Ne, pre nego što sam ja otišao sa Janjušem, ti si otišao od mene i... Otišla sam od tebe da bi sela. Ma boli me uvek ne komentarišu, bre. A vidiš šta radi, kako se ponaša? Šta, kako se ja ponašam? Šta? Evo sad si opet pokazao da sam u pravu. Opet si pokazao da sam u pravu. Evo ruka. Boli me dupe za tvoju ruku. Ponašaj se, nemoj da piješ ako ne znaš da piješ. Ja ne znam da pijem. Ne znaš da piješ. Veruj mi da ne znaš. Sam ja bilo koga uvredio. Nebitno je.